Što se tiče predrasuda, suočavao sam se, ali vremenom sve se to izgledilo. Postao sam interesantan ljudima, ne zato što sam nizak, nego zato što imam tu neku, da kažem, i karizmu. Ja sam Milan, borac za ljudska prava, osoba niskog rasta u Srbiji. Ja vas svio ljublju. Ruski sam naučio kao klinac, boraveći na klinici ili Zarov, gde su mi produžili noge 22 cm. Imao sam 5, da kažemo, veza. Ja sam 1,47, ali mislim da nije bitno to, nego da je bitno. I ovaj znak, kao da je rađen po mojoj meri. Borac je, mislim, u životu, bez obzira na sve ovako što se rodio takav. Uspeo sam da realizujem odlazak na svetsko sportsko prvenstvo osoba niskog rasta. Eto, išao i u Belfast na te sportske igre, osvojio te 4 medalje. Jedno zlato, 2 srebra i 1 bronz. Zacrtala sebi izuzetno visoke ciljeve, a nema predaje, nema povlačenja. Ja sam borac.